Potpisivanjem programske deklaracije i sporazuma o saradnji u Ujedinjenim regionima Srbije u Leskovcu pristupio je i Gradski odbor Reformističke stranke. Cilj udruživanja jeste stvaranje mogućnosti za realizaciju ideja Ujedinjenih regiona Srbije, rekao je predsednik Gradskog odbora Reformističke stranke u Leskovcu Dejan Mitić i dodao da je za to neophodno i ujedinjenje svih građana. Ovo je prvi put da se jedna šira koalicija stvara radi nečega, a ne protiv nečega. Više puta smo bili u situaciji da se koalicije prave protiv nekoga ili protiv nečega. Ovo je prvi put da radimo nešto u interesu svih nas zajedno, u interesu svih građana, kako Srbije, tako juga Srbije, tako i našeg Leskovca. Osim Reformističke i Narodne partije, u Ujedinjenim regionima Srbije očekuju da do kraja maja potpišu sporazum sa još jednom grupom građana, ali predstavnici ovog političkog saveza nisu želeli da otkriju o kome se radi. A ja se nadam i očekujem da u nekom budućem periodu ova naša porodica, ova naša složna porodica bude bogatija za još nekoliko grupa građana i to nam pokazuje upravo i ukazuje na činjenicu da građani juga Srbije, građani Leskovca prepoznaju i veruju u ideju decentralizacije i veruju da će to doprineti bržem i boljem razvoju našeg grada i naravno našeg regiona. Odbornička grupa Ujedinjenih regiona Srbije uputit će Skupštini grada zahtev za pokretanje inicijative za decentralizaciju i ravnomerni regionalni razvoj ka republičkim organima. Zlatanović očekuje da ovu inicijativu podrže sve odborničke grupe, ali kako je rekao, to zavisi pre svega od volje stranačkih centrala. Peticiju ove stranke u Leskovcu je potpisalo preko 16.000 građana, a očekivanja su da do 31. maja svoje potpise da više od 20.000, rekla je predsednica Gradskog odbora Narodne partije Slađana Mladenović.